Svi koritosaurusi kao kori bili su deo grupe po imenu hidrosaurusi ili kljunari, jer su imali široke kljunove poput pataka. Mislite li da su koristili kreste za stvaranje zvukova? Mi naučnici mislimo da je to zbog toga što su kreste bile šuplje i propuštale su vazduh prilikom disanja. Znači, kada bi dinosaurus udahnuo duboko i ispustio vazduh kroz nos, verovatno je stvarao zvuk sličan zvuku trube. Činjenica je, u stvari, dinosaurusi nisu držali muzičke koncerte. Hvala vam. Ali, kao što rekoh, proizvodili su cool zvukove svojim krestama. A zašto su koritosaurusi stvarali zvukove svojim krestama? Da bi razgovarali. Baš kao kad ptice pevaju i cvrkuću u vašoj bašti. Koritosaurusi su možda govorili: hej, vidi moju krestu, ili sklanjaj se. Dinosaurusi su radili mnoge druge stvari kao i životinje danas. Gledajte još otkrića o dinosaurusima. Badi ima hipotezu. Čemu služi tvoje perje? Ja imam hipotezu. Želim da ispitam moju novu hipotezu. Tajni, ja imam hipotezu. Misliš ideju koju možeš da testiraš? Imam hipotezu. Mislim da ste vi brži jer imate duže noge. Pa imam hipotezu. Ali kako ćeš je testirati? Zanimljiva hipoteza. Badi mnogo voli reč hipoteza. To je ideja koju možeš da testiraš. Svi u voz, dolazi on samo za nas. Evo ga, u pravi čas, pevamo sada svi u vas. Svi u voz, svi u voz. Sljedeći je treza sesa, prvi nekad po pravila. Učite svi u T-Rex Express. Zdravo narode, to sam ja, kondukter. Danas ćemo posjetiti triceratopse i doznati šta oni jedu. Pa dođite sa mnom u T-Rex Express. Svi u voz! Ručak triceratopsa. 1, 2, 3, 4. Deco, pomozite mi da sredim gnezdo. Imaćemo goste. Goste, Sačekajte mene! Gosti! Sačekajte mene! Ko bi to mogao da bude? Ne znam, ali sigurno dolaze na ručak. A to znači riba. Šta to želi? Moja Tiba, kaže mnogo. Riba! Da li ikome od vas ponekad malo dosadi riba? Badi, riba je najbolja hrana u celom svemiru. Šta bi moglo da bude bolje od ribe? Pa to zavisi od vrste dinosaurusa. Biljojedi uopšte ne jedu ribu. Šta je biljojed? To su dinosaurusi koji jedu biljke. Samo biljke. Jak! Znači, pteranodoni su ribojedi. Zapravo, Šajni, mi smo mesojedi, jedemo meso. Riba je meso. Riba je meso? Riba je ukusna. Svakom dinosaurusu bi se dopala kad bi je probao. Čak i biljojedi. Šta je sa gostima koji dolaze? Jesu li oni biljojedi? Pa, u tome je problem. Nisam sigurna. Nikad nisam jela sa porodicom triceratopsa. Imamo ribe i lišća, ali ne bih htjela da im ponudim pogrešno jelo. Možda možemo da dočekamo triceratopse na stanici i da saznamo šta jedu pre ručka. Da, možemo li, mama? To je sjajna ideja. Hajde, deco, idemo na železničku stanicu. Ja ću ostati ovdje da sredim gnezdo. Eno voza, nađimo ih. Jedva čekam da vidim triceratopse. Da, i da doznamo šta vole da jedu. Kako triceratopsi izgledaju? Jako su veliki. Imaju 3 roga. Hodaju na 4 noge. I imaju veće glave od bilo kog bića na zemlji. Stvarno? To nisam znao. Nisam bila ja. Glave, jako velike glave. O, Trudi! Deco, ovo je Trudi triceratops i njen sin Tank. Pozdrav glavom. Mala šala, daj 4. Daj 3. Daj 2.
glava, velika glava. Pa, Tank, da te pitam nešto. Šta ti zvuči ukusnije, riba ili biljke za ručak? Žališ se? Biljke. Obožavam ih. Ja sam biljojed. Biljke su za mene najbolja hrana. I gladan sam. Ili vreme za ručak? Hej, mama, da odvedemo naše goste biljojede na ručak u naše gnezdo. To je divna ideja, deco. I Trudi, imam pravu stvar za tebe i Tenka. Tada! Riba! Zapravo, Šajni, Tenk i Trudi su biljojedi, pa sam im sačuvala neke divne biljke. Ali mama, ovo je riba. Kogod proba ribu, zavoli je. Ali ja ne jedem ribu. Da li si je ikad probao? O, ne. U stvari, riba ti je omiljena hrana, samo što to još uvijek ne znaš. Probaj malo, to je mamin omiljeni recept. Mislim da biljojedi ne funkcionišu tako. Tako je. I Tenk, ne moraš da jedeš ribu. U redu, probat ću. Gladan sam. Sigurno je odvratno. Na neki divan i ukusan način. Pa, ne radi se o tvom receptu. Usta triceratopsa nisu stvorena da jedu ribu. Naša usta žvaču debele, žilave biljke. Pa, to je odlično. Na našoj terasi ćete naći najdeblje i najžilavije biljke. Izvoli, Tenk. Stvarno, mogu li? Hvala vam. O, mili, sad je dosta. Nećeš valjda da pojedeš celu baštu naših domaćina? Izvinite, ali još sam gladan. Wow, koliko još biljaka triceratops može da pojede? To možemo da otkrijemo. Jezerce ima svakakve biljke. Tank će moći da jede koliko želi. Badi, to je sjajna ideja. Hajdemo T-Rex ekspresom do jezerceta, do onda je samo jedna stanica. Spremni, društvo? Spremni. T-Rex Express! T-Rex Express! Najbolji je T-Rex Express! Zakuska, biljojedi, mesojedi, vi jedete, mi služimo. O, hrana. Imate li nešto listnato? Razume se, imam svašta. Listohip, listvič, list na ražnju. Molim vas, želim sve. Tank, nema jela pre ručka. Pokvarit ćeš apetit. Ali mama, ništa ne kvari moj apetit. Sljedeća stanica je Jezerce. Stigli smo! Ručak. Wow. Vidi ovo ogromno sočno, ukusno lišće. Tank, neverovatan si! Kako možeš da jedeš toliko brzo? Mojim kljudom vrlo je oštar, savršen za branje i žvakanje lišća. Može li da savlada ono stablo? Jako je debelo. Bljab. Nema problema. Ne razumem, i ja imam kljun, ali uopšte ne volim lišće. Kljunovi vam nisu isti. Tvoj je duži i tanji, a Tenkov je kraći i deblji. A da uporedimo zube? Otvori usta. Wow, sigurno imaš na stotine zuba. I veoma su snažni. Nije ni čudo što žvaćeš lišće. I vidi, Shiny uopšte nema zube u ustima. Šta je sa mojim zubima? Jesu li oštri kao Tenkovi? Drugačiji su od njegovih. Ali su stvarno oštri. Možda su dovoljno oštri za jedenje ukusnog lišća. Hoćeš da probaš? Naravno, valjda. Ko zna, možda jesam biljojed. Možda i nisam. Ovo lišće je tvrdo za moje zube i... ne dopada mi se. Morat ću da isprobavam raznu hranu dok ne otkrijem svoju omiljenu. Šta je? Ja sam kondukter.
Zakuska. Ja ću riblji štapić. Riblji štapić, primljeno. O, sad ja. Ja hoću list menadlu sa šarenim lišćem. List menadlu? Bljak. To bi stvarno pojeo? Da, što Bljak. se lišća tiče, jeo bih sve. Prolaz. Izvinite, čika kondukteru. Zdravo, deco. Jeste li se najeli kod jezerceta? Da, ali znate šta? Ne verujem da sam biljojed. Verovatno si u pravu. Setio sam se. Znam pesmu o biljojedima. A da je čujete? Da, ćemo pesmu. Ja sam gladan biljojed, ližem biljke kao med. Insekata ja se gadim, biljkama se raznim skladim. Ja sam gladan biljojed, volim granje i stabljike. Volim lišće i cvetiće, ne jedem ja živo biće. Neke vrste imaju duge vratove, neki od nas imaju velike zube sve. Mi žvačemo hranu svu, to volimo. Ja sam gladan biljojed, u ishrani ja imam red. 3 put dnevno jedem slasno, samo biljke, ništa masno. Ja sam gladan biljojed, jedem smokve zrnevlje. Mišljenje ja imam i jedno, jesti meso, to je bedno. Kad si gladan biljojed, možeš jesti sve. Samo slediš pravilom, sve zeleno dobro je. Mi žvačemo hranu svu, to volimo. Mi žvačemo, to volimo. Sve zeleno dobro je. He, Bardi, nećeš da probaš lindvič? Ja neću lišće, hvala ti. Nema problema, ostaće više za mene. Zdravo! Igramo se triceratopsa. Ja imam 100 zuba u kljunu i poješću svaki list u onom žbunu. O, stvarno? Ja imam 1000 zuba u mojim ustima i poješću sve biljke u bašti pteranodona. Ja sam najgladniji triceratops i poješću sve lišće na svetu. Lišće je grozno. Ne, ako si biljojed. Zdravo, ja sam doktor Scott, paleontolog. Kako zovemo životinje koje jedu samo biljke? Biljojedi. I znate li neke biljojede koje imamo danas? Krava, žirafa, zec. Krave, žirafe i zečevi su svi biljojedi ili biljožderi. I naš drug triceratops je također bio biljojed. Ovaj tip je jeo samo zeleniš. Triceratopsi su imali mnoge organe koji su im pomagali da jedu biljke. Imali su ogromne kljunove i na 100 zuba u ustima. Triceratopsi se često porede sa velikim životinjama danas. Da, i triceratopsi i nosorozi su veliki biljojedi sa ogromnim apetitom i... Velikim rogovima. Biljojedi. Da, biljojedi, upamtite. Idite u prirodu i sami otkrivajte stvari. Jeste li znali da T-Rex Express putuje svuda po eri Mezozoika? Pogledajmo mapu. Imamo period Trijasa, Jure i Krede. Da posjetimo doba Jure. Vladala je topla i vlažna klima sa džunglama i šumama. Mnoge poznate ptice i većina velikih dinosaurusa, poput Stegosaurusa, živjeli su u Juri. I to je samo jedna od stanica T-Rex Expressa. I vreme je za malu pesmicu. I otkrili smo sve. Otkrili smo sve. Radili smo zajedno i otkrili smo sve. Sve. Za Minimax kanal obradio studio Clarion.
po narudžbi i agenturi.